Idemo takmičari. Prva runda. 12 sati. Kraj prve runde, sudije proglasite pobednika prve runde, sudije. Prva runda crveni. To je ovo RR, u koga ima koliko na član? Nije, ima 5 RR parova. Naredi meč, neka se pripreme, pobednica Nemanja crveni ugao i Marić Vukan plavi ugao. Deca do 32 ima njih 5 kategorija. Pa ja sam rekao da je tvoj... Druga runda. Šta je se tu? Pa ja sam rekao da je tvoj drugi trebao da pobedi. Šta je to? Morate da menja to. Katastrofa je. Nema veze, meni niko radi. A nemoj ti ona... A nemoj da ti dođeš da šišu. Da, ali... Šta gledaj? Kako su... Koliko si smisli? Pa ja sam rekao da je drugu dobiti. Ljudi će otići. Pa treba organizovati sanje na sudje. A ne vredi da nešto da se stroji tamo. Dok ne bude čevika, dok ne bude dva bilo, da bude dva, ne treba. Kraj druge runde, sudije proglasite pobednika u drugoj rundi sudije. Druga runda, opet crveni. Pobednik u ovom meču je Janković i Nemanja. Naredni meč, Poledica Nemanja crveni ugao i Marić Vukan plavi ugao. Bravo, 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 bravo.